Nije mu lako, u kuhinji Bele kuće došlo do haosa između Mike Đuričića i Jelene Golubović jer je ona htela da proba specijalitet koji je spremio što ga je potpuno istaralo iz takta. Miki, kako to lepo izgleda, rekla je Jelena. Da nećeš možda da te ponudim, kad si ti mene ponudilo, pitao je Miki. Htela sam samo da probam, kazala je Jelena. Ne dam nikom ništa, 10 ljudi ovde, pomerite se. Ja sam jednom kuvao, dođe mi neko, jel mogu ja 2 jaja da skuvam? Ja pustim, onda se 10 ljudi nađe koju budu pre mene. Ja sam sad završio, pa nek radi ko šta hoće. Sad sam ušao u kuhinju, bolje da se ubiješ nego da kuvaš ovde. Šta će vas toliko u kuhinji, rekao je Miki. Izvinaček i Miki, nervozan si, rekao je Neca. Bona biti nervozan, živim s idiotima. J vas usta, nepismena usta, vas j, p, Peco, izvini, brati, ali me nervira, idi, ošiše se, rekao je Miki. Bolje pogledaj iz sebe, dodao je Neca. Jelena Golubović isprovocirala Mikija svojim zahtevom, zbog toga je došlo do velikog haosa. Čeka se reakcija velikog šefa.